Moj naredni sagovornik je selektor naše reprezentacije Dragan Stojković Pixi. Gospodine Stojkoviću, poraz je sastavni deo fudbala. Možda je ovaj bio neočekivan. Ali nije trebao da dođe. Naravno, nije trebao da dođe u ovom trenutku. Dosta slabo prvo poluvreme, drugo mnogo bolje. Videla se reakcija, ali Mađari nose tri bode. Po meni otvorena odlična utakmica. Poveli smo praktično iz prve dobre akcije. Posle toga imali još par nekih odličnih, da kažem, situacija ili momenta kada je trebao i taj drugi gol da padne, ali nije došlo do toga i nekako mi se čini da smo u tom prvom delu, pogotovo u jednom kratkom vremenskom intervalu, primili prvi i drugi gol, što je pomalo onako šokantno bilo i to praktično iz dve odbijene lopte. Učinili smo sve u drugih 45 minuta da dođemo do tog gola, da preokrenemo situaciju u našu korist, ali jednostavno nije došlo do toga. Majdanski golman je bio večeras fantastičan. Pa jeste, odličan golman, imao je par nekih zaista fantastičnih intervencija i zato i rezultat ovakav kakav jeste. Ali smatram da smo zaista bili izuzetno pozitivni u drugom delu meča i da smo pokazali jedan zaista karakter, želili smo taj gol. Momci su dali sve od sebe, mislim da su i izmene negde doprinele da dobijemo na toj svežini. Mi drugo poluvreme po meni kompletno je pripalo nama, ali u rezultatskom smislu ne. Šta nam je nedostajalo? To malo da... Pa obično u fudbalu šta nedostaje, nedostaje taj gol. Nedostaje malo i sreće, malo da ta lopta se ne odbije do njihovog igrača, nego do našeg. Ima i toga. Ali, tako je, ima i toga, ali... Generalno, ne vidim da je smak sveta, podvući ćemo crtu na kraju kvalifikacija, u što verujem da imamo i snage i znanja da ostvarimo naš cilj. Ono što je u ovom momentu najbitnije, to je da, u principu, mi moramo da pobedimo sledeću utakmicu u Litvani. Kraja kvalifikacija ostala su četiri kola. Još četiri kola, tako je, ali sledeća utakmica nam je zaista mnogo važna, kao i ova večeras, ali očekujem pobedu u Litvani. To je ono što priželjkujemo svi. Pobeda na Litvaniju. Tako je, pobeda na Litvaniju. Iskreno se nadam da će biti tako. Želim vam da ostvarite i vaše želje igrača, ali i naše, i puno sreće u Kaunasu. Hvala puno.